I pozdrav svima ljudi, ja sam Skender, a vi gledate novu epizodu Bedwarsa na Perfect Team kanalu. Danas ćemo igrati Bedwars, ali igrat ćemo drugačiji mod koji se zove Capture. U principu, njega ćemo. To se igra tako što postoje dva tima, znači 8 igrača. 4 igrača su ovde, 4 ovde. I sad mi treba da kupujemo za dijamante krevete i da ih postavljamo ovde i da zauzimamo kao ove teritorije. I to je to što ima od pravila igre. U principu ovde su emeraldi i to je to. Evo još 2 sekunde do početka. Krećemo, ja ću odmah da se bridžam do dijamanata jer mi je tako lakše. I da vidimo da možda skupimo neki kill. Skupit ćemo. Mislim da će biti ovo dobro. Ovako. I idemo odmah. Ćemo za ovim likom. Sad ne znam gdje će onda. Ajde ovako, ja ću idem ovde. Tako. I idemo sad ovam, na ovu stranu. Pošto on se verovatno bridžao do Emeralda, a mi moramo do dijamanata. Evo već imamo za jedan bed da kupimo. Ići ćemo ovako, pa ćemo da se bridžamo do drugih. Ovo je moj baš na srću odmah. Evo ga. Mislim da ću ja odmah da se bridžam i do ovog ostrava. E, 5 dijamanata imamo. Sam ne znam da kupim protection ili... Ovako ćemo. Postavimo da se ja slučajno ne zaletim pa da propadnem. Ipak ću ja kupim još 2 beda, za svaki slučaj. Ja da postavim ta 2 beda. Jedan ćemo ovdje da ostavim. Ovdje imam još jedan gold. I idem da postavim to ovdje. Gle, ovo je likovi. Opa, to je to, idemo sad, ovdje ću da se bridžam do tamo, mislim da mi je tako najbolje, samo da stignem, evo ga, onda ćemo postaviti 5 i da ga zaštitimo malo, čisto ono da ima. E sad, da li da idem? 4, ova. Pa ću ja ovam da odim da... da skupim je malo golda. I da nabučim Iron Forge. Imamo još 3 dijamanta, uzet ćemo heal. Ovaj, on je 1. Aj, joj, ja nisam znao da... da je ovdje jeftinije sve dosta. Uzet ćemo ove irone i da kupimo vula. Što će nam trebati dosta. Što su ovi radili? Uglavnom, cilj mi je da postavimo i ovdje bed. Tamo smo imali. Znači, uzeli smo još jednu teritoriju. Znači, cilj je da imamo, ja mislim da je cilj da imamo sve teritorije. E sad, da li će to da bude? Da li ću uspjeti ja da zaštitim to sve?
Sorry, mislim treba godinu da kupim još jedan bed. I mislim da ne bi trebalo da kupim jedan bed i kupimo sharpness. A ne. Kakvi su slepci, ne veze. Postavit ćemo bed ovde. Ne mogu da stignem. Šta je li klub, brate, hoće sa mnom da se pije i pije. Gde si bre ti pošao bre na Skendera? Ne može to tako. Sad mi treba još jedan bed. E sad, u slučaju da uspem da postajem još jedan. A, fak, nemam ja dijamant. Nemam. Moramo da skupimo za Iron Armor. Jebi ga, treba. Ovo iskidaju moji. Idemo da kupimo sad još jedno dva beda. Tako, i šta imamo za tri? Bićemo ovo. I uzet ćemo tre. Da će ovi da krenu na mene? Ne znam. Šta je ovo? Luka Demer. Sad kad bi uspio da stignem da postavim i ovdje jedan. Ali nije kraj game. Sada ja treba da ih poubijem. Aha, treba da zadržimo 2 minuta. Ne. Ovaj će sad da mi skine ovaj jedan bed. 2,5 minuta treba da se zadrži. Potpuna teritorija. Sad, da li mi je, ne znam da li mi je pametno. Pa. Dođi ovamo, pico. A, to. GG. Kakvi su ovi moji doktori dalje, moguće. I to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se sviđa ovaj mod Bedwarsa, igraću ga češće. Vi to podržite lajkovima, subscribe-u i komentarima. Verovatno će sljedeći klip biti PUBG. Nisam 100% siguran, ali potrudit ću se da to bude PUBG. I to je bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!